Dobar dan i dobrodošli. Evo nas danas u bašti, vetrovit je dan. Danas sam izašla da bih vam ispričala o svojim dalijama priču, tačnije koje vrste imam, pokazat ću vam kako ih sadim i jedan mali trik kada biljka poraste šta treba da uradite. Tako da ostanite sa nama do kraja. Pre nego što započnem ovaj uvodni deo, ja ću vas zamoliti da se subscribe-ujete. Činite nam time jednu veliku uslugu. I ukoliko volite biljke, očekujte još puno videoklipova o biljkama. Mi trenutno sređujemo ovo naše dvorište. Imamo deo u hladu, deo na suncu, zatim tamo opet jedan deo u hladu. Ja inače se amaterski bavim ovim i prosto delim svoje iskustvo sa vama. Dakle, ne mislim da sam neki profesionalac, niti da vam delim sad neke savete, da kažem neisprobane, ali sve kroz što sam prošla ja mogu da vam podelim kako sam ja prošla i zbog čega, pa samim tim možda mogu da vam nekako i pomognem u odluci u tome kako da sadite, šta da sadite, gde i tako dalje. Zašto sam započela ovako? Zato što su dalije krive za ovu moju veliku ljubav prema cveću. Dakle, ja sam od uvek volela cveće. Bila sam okružena od malena cveća. Moja mama imala prelepu, predivnu terasu, prepunu raznog cveća. Ali nisam se baš interesno, nisam sadila od malena, nije mi to bilo tako pristupačno. Međutim, kada sam krenula sama da živim, onda sam dobila priliku da sama odlučim koje cveće da zasadim na terasi i tako je to postao jedan od najlepših dana u mom životu kada idem na pijacu i biram cveće. Dakle, završila sam potpuno neku drugu profesiju, radila u školi i tako dalje. Međutim, sada je bašta ono što me najviše interesuje i što me preokupira. I kažem, dalije su krive za sve jer sam jednog lepog dana videla na internetu sliku žene koja se zove Erin iz Amerike i ona ima, ako se bavite ovim, sigurno ste čuli za nju, ona ima tu najpoznatiju farmu u Americi, Floret Farm, i ona je moja velika inspiracija. Neko ko je u toj oblasti uspeo i u pitanju je još i žena, znači ja sam zaista dobila putem nje neku snagu i energiju da krenem u cijelu ovu priču. I zaista sam se zapitala zašto se nisam ovoga ranije setila. Ali ne možete da smislite nešto ukoliko nemate uslove. Znači ako nemate gde da sadite i šta, onda vas to baš i ne interesuje. A kada dobijete priliku, onda krenete i da se interesujete za to. Sada da se vratim na dalije. Dalije, kada krenete da se upoznajete sa tim cvetom, shvatite koliko možete da vidite prelepih različitih cvetova, jer postoji jako puno različitih dalija, različitih boja, oblika cvetova, različiti uopšte veličine biljaka. Dakle, možete da gajite saksijske vrste. Prosto mislim da postoji dalija za svakog, jer od najtamnijih do najsvetlijih, do onih nežnih nijansi, pa od različitih oblika cvetova, dakle loptastih, otvorenih cvetova, najvećih onih koje se zovu dinner plate, koje su veličine tanjira i tako dalje. Ono što je zapravo vrlo interesantno za dalije je da one rastu iz gomolja. To je koren koji dosta podsjeća na krompir, ali je izdužen, jako čudnog oblika, ružan, ali iz njega raste dakle jedan od najlepših cvetova. Dalija potiče iz Meksika, tako da možete zamisliti da ona voli najtoplije vreme i prosto suvu klimu. Tako da našu zimu uglavnom ne podnosi. Međutim, klimatske promene su na vratima i sve je toplije naša zima, tako da mnogi ljudi, uopšte ne samo kod nas, nego u Evropi, pokušavaju da ih ostave u zemlji cijele godine i prilično su uspešni u tome. Samo pokrivaju ih jednim debelim slojem malča i ukoliko vam je to mesto u bašti nije sklono tome da plavi tokom tog zimskog perioda, jer dalije najviše mrze vlagu. Dakle, to može najviše da im škodi. U tom slučaju, znači ukoliko nemate te vlage, onda zaista može da opstane u tim uslovima u zemlji. Dakle, ovo su vrste koje sam ja, pošto smo mi došli u ovo dvorište pretprošle godine, ali tokom leta, tako da tad nisam imala priliku da sadim dalije. Nabavila sam ih prošle godine i onda smo ih prošle sezone imali. Uspela sam da ih sačuvam. Ja sam inače veliki ljubitelj ovih loptastih dalija. I kad god vidim neku lepu loptastu daliju, ja bih nju uzela. Međutim, ove godine počinju da mi se sviđaju ove otvorene, što znači one su inače sve popularnije i popularnije, a ja tako,
pratim modu. I ovako, imam brown sugar. Brown sugar je, dakle, loptastog oblika, dostiže veličinu do 10 cm i ima prelepu crveno-naranđastu boju. Nekako mi se čini da su te loptaste davije bolje, da imaju jako lepe čvrste stabljike i da bolje opstaju i u vazama. Sam vek davije u vazama nije toliko dugačak, otprilike one opstanu oko 5 dana, ali za razliku od ovih velikih koje onako umeju da padaju na stranu i malo su nezgodne za vaze, ove loptaste su baš zahvalne i veoma su dekorativne i jako lepo izgledaju. Zatim drugo imam isto tako loptastu, slične boje, ali malo ide više na bronzu i malo ide više u neku pastelnu naranđastu i zove se Cornell Bronze. Ima dugačke čvrste stabljike i odlična je za rezanje. Zatim Natal, takođe je loptastog oblika, pompon vrsta, čvrsta, izdržljiva, ima čvrste stabljike, a boja je tamno crvena. Malo je manji cvet u odnosu na ove prethodne dve vrste, prilike u prečniku veličine 7 cm. Soulman, pa to baš nije neka dalija koja se meni dopada, ona je nekako stigla u nekom paketu. Zašto nije moj stil? Malo je više čupava nego što ja volim, ali inače ima baršunasto kestenjaste cvetove sa tamnim središtem koji ima, dakle, dosta slojeva latice pa je čini onako razbarušenom. Zadnje latice su malo odbijene od ovog zadnjeg dela. Deluje kao neki otvoreni cvetak i kako cveće bledi, tako i vrhovi postaju grizni. Veličina cveta je od 10 do 12 cm. Mexican Star je jako lepa i obožavaju je inače oprašivači svi u bašti. Ima jako puno dešavanja oko nje kada procveta. Ima ovaj žuti centar, a inače su joj latice tamno crvene boje vina, malo nje više, malo idu na neku boju čokolade, otvorenog, dakle, cveta. Spada inače u malo niže vrste, oko 60 cm na rastu visinu, a veličina tog cveta je tu negde oko 6 cm, možda 7. Malo sitnija vrsta, a sličnog karaktera je ova Veron's Obsidian. To je niža biljka, ima ovako baš podsjeća na neke zvezdice, pošto su joj tako špicaste latice, ali je slične boje kao Mexican Star i zapravo isto podsjeća na neku zvezdu. Inače kaže da je biljka 40 cm visine i takođe obožavaju pčele. Dosta je upečatljiv taj cvet, zar ne? Ovo mi je jedna od omiljenih, ona se zove Totally Tangerine. Dakle, ima boju mandarine, ali u središnjem delu i ima tu veliki broj latica, a onda su ove spoljne latice više nekako rozikaste, nekako se odbijaju od ovog prednjeg dela, pa čitav cvet je onako dosta zanimljiv, magičan. Sama biljka raste tu oko 60 cm. Ove vrste niže, dakle od 60 cm, one mogu da se gaje i u saksijama, ali saksija mora da bude minimum 30 cm dubine. Što veća saksija, to bolje. Sad, Linda's Baby. Linda's Baby ja sam je imala i ranijih godina i ona je bila boje kajsije. Ima jako, jako lepu boju i tome sam se nadala kad sam kupila preko jednog našeg rasadnika. Međutim, dobila sam izgleda neku drugu varijantu Linda's Baby. Izgleda da je ona umeđu vremenu počela da dobije neke razne varijacije što se tiče boje, tako da ova moja ide malo na rozikasto. Dakle, nije baš to što sam ja želela, međutim, lepa je, opet je lepa. Kako sezona sazreva, ona tako postaje nekako žućkasto roze. Baš onako malo je drugačije. Inače isto pompon vrsta, okrugla. Nisam dakle sigurna ta moja vrsta da li ima još neki naziv, a da se ne zove samo Linda's Baby, jer ono što ja znam da je Linda's Baby, to ovo moje nije. Veličina cveta je oko 7 cm, sama biljka raste 80 cm u visini. Franz Kafka je jedna od najpoznatijih i najrasprostranjenijih, prosto najčešćih koje ćete naći gotovo u svakom rasadniku. Ona ima manje cvetove, okrugle, loptaste, oko 5 cm je prečnik, a boja joj je onako svetlo roze. Zanimljiva vrsta. Kafeole je pre nekoliko godina bio jako, jako popularan. Sada ima još nekih vrsta koji idu malo u rozikastu formu, ali ovaj originalni kafe ole ima baš boju
premkastu, dakle boju bele kafe i raste visoko, minimum 120 cm, dakle njoj treba malo više mesta. Cvetovi su onako teški, ogromni, dakle imaju i po 15 cm u prečniku, može čak i do 20, znači baš su veliki, krupni cvetovi, tako da su oni možda malo nezgodniji za aranžiranje, međutim jako su popularni i u dizajnerskom svetu i kod mladi, znači svi vole da ih imaju, jer pogledajte koliko je to jedan lep, elegantan cvijet koji onako podsjeća na neku haljinu, čipkastu, baš prelep. Kolaret mix sam ja ove godine, nisam posadila prve krajem aprila još, tako da su one počele da izlaze, sad ću da vam pokažem kako izgledaju. Dakle, ja imam miks, ne znam kakve ću boje dobiti, vidite na osnovu ovih šta sve može tu da dođe u obzir. U svakom slučaju imaju dva reda latica, jedan red je onako veći, on pravi pozadinu, onda postoji ove manje koje sad mogu biti potpuno različite boje od ovih drugih latica i to im daje tu draž. Takođe je cvet otvoren, tako da sigurno će privlačiti i insekte i pčele, dakle sve oprašivače, raste u visinu 50 do 70 cm, što znači da je pogodan za saksije. I Thomas Edison, takođe jedna prelepa purpurna i veoma popularna dinner plate vrsta, ali je malo manje u odnosu na kafe ole. Ima centar koji je tamniji, zatim se te latice šire u krug i jako lepa, onako duboka purpurna boja. Ima čvrste stabljike i dosta izdržljiv i postojan taj cvet. A veličina cvetova je minimum 10, mislim da je više ide na 15, a veličina biljke je od 100 do 120 cm, koji isto spada u ove veće dalije. To je za sada to što imam. Nažalost, ja nemam ovde mnogo veliki prostor za gajenje. Možda jednog dana budem imala i ja jednu veliku livadu punu dalija. Tome se nadam, tome težim. Evo sad ću vam pokazati ja kako izgledaju dalije koje su preživjela ovu zimu. Bile su u podrumu na mračnom i suvom, hladnom mestu. Nemam pojma kako se koja zove. Ova je dobra, baš dobra. Krenula je baš da raste. Vidi ova, isto je krenula. Super, ova dela je odlična. Čak i one koje sam mislila da neće biti dobre i one su ispale. To je to, znači stanje im je svima otprilike slično, malo su suvlji gomolji, ali su krenule, imaju pod 1, 2, 3 i 4 okca, koji je već evo vidite, počeo da klija, da isklijava, zato što je postalo toplo malo ranije ove godine. Ja ne vidim nigde da je nešto kontaminirano, ništa nije se ubuđalo, znači sve je savršeno. Ja sam njih inače po vađenju iz zemlje sve oprala, dobro istuširala i ostavila da se suše jedno 2-3 dana na promaji, ne na suncu, nego na onako suvom i vetrovitom nekom mestu. I onda sam ih samo, kad sam vidjela da su dovoljno suve, umotala sam ih sve u novine, papir i stavila sam u kutiju i sve smo to sklonili u jednu prostoriju koja se ne greje, koja je mračna prilično i hladna. Ove godine smo mogli da sadimo ovo mnogo ranije, ali eto ja sam opet dočekala maj, što znači da ćemo negde u krajem jula i u avgustu imati cvetove. Ja mislim da će ovo biti uspešno sa dalijama, samo treba da im nađemo dobro mesto u bašti, treba da bude sunčano mesto i treba im prilično mesta okolo. Znači, ako ih sadite u redovima, trebalo bi između da imate minimum 40 cm. Ja to sad pratim i ne pratim, nekad ih malo i približim, ali to nije preporučljivo zato što treba da imaju protok vazduha da ne bi došlo do stvaranja određenih bolesti, naročito gljivičnih. I držat ću ih jedno sat, dva, možda i pola sata u vodi. Evo na kraju, čisto da vam pokažem
kako sad to izgleda trenutno kad smo zasadili. Imala sam srećom pomagača za ovih 18 dalija. Od toga moram da kažem da 2 nisam sigurna da li će da mi niknu, s obzirom da su im okca nestala. Dok su stajale u vodi, verovatno su se malo previše natopile. To morate da pazite, znači da kad stavite u vodu, da ta okca budu malo izvan vode. Gde se vidi kompost crni, tu su rupe, otprilike se sade na 10-15 cm ispod zemlje, znači tako da oni vratovi prošlogodišnji ne vire ili eventualno vrlo malo. I uvek ta okca idu na gore. I ono što je bitno da napomenem da prilikom sadnje dalija nema zalivanja, znači sad se ništa ne zaliva sve dok ne krene da niče. To onda izgleda evo ovako, sad ću vam pokazati. Sad, ja sam ih ovako raštrkala po dvorištu, znači imam i ovde, evo ovo, na primjer, dalija koja je posađena pre jedno nedelju dana, možda 10 dana. Sad u ovom periodu njoj je polako potrebna voda i to je obično 2 cm, na primjer, prva 2 da budu mokra i onda se otprilike na nedeljnom nivou zaliva. Eventualno kad su baš jake vrućine, onda možete više. Sad ovo je period kada je najbolje zapravo da se izvrši pinciranje. To pinciranje vršimo da bi dalija prestala da šalje energiju u ovaj glavni srednji deo i da raste samo u visinu, jer želimo da ona bude razgranatija i da imamo prosto više cvetova. Tako da je sada ovo odličan period kad možete da otkinete ovaj vrh, znači da zakinete samo ovako, i ona više neće slati energiju na gore nego sa strane, a svejedno rašće i u visinu. Zašto isto nije loše sad na početku to da radite? Zato što su sad stabljike njene mnogo manje, tako reći ovde nemate ovaj otvor. Inače, pošto ona ima dosta cevaste stabljike koje imaju šupljinu unutra, kada porastu više, kad to učinite, onda otvarate tu jednu veću ranu. Postoji veća šansa da tuđe voda putem te stabljike, voda stigne do korena, do tog gomolja i da gomolj možda krene da truli. Mislim, meni se to nije desilo, ali kažu da postoji šansa za to. Da, 2 sam stavila ispred ovog mirisnog graška, jer mirisni grašak, njegov koren ne voli da bude na suncu, tako da kada bi sad nešto izraslo ispred njega, mislim da bi taman prikrivalo taj donji deo. Zatim imam tamo, pa gore još jedno ovako uza zid, tačnije još 3. Šta znam, ja stvarno imam problem ovde malo što nemamo mnogo mesta na suncu, pa onda tako snalazimo se. Prošle godine su bile oko ovog dela, tada nije bila ova ruža tu. I tako, ja imam još nekih trikove vezano za dalije, ali ću vam to pokazivati tokom narednih videoklipova kako one budu rasle. Ono što je takođe karakteristično za daliju je da se ona dosta brzo razmnožava. Dakle, jedne godine posadite gomolj, možete da dobijete nakon jedne godine i 10 biljaka od jedne. Možete da ih delite svima oko vas i na taj način da širite priču o dalijama. Vidjet ćemo kako ćemo ove godine da prođemo sa dalijama. Nema razloga da prođemo loše. Svakako, ja vas sada pozdravljam. Zapratite nas i na ostalim društvenim mrežama gde delimo sve informacije, sve novosti iz naše bašte. Tako da se mi vidimo ponovo uskoro u nekom novom videoklipu. Do tada, ćao i veliki pozdrav!